Dobro večer. Republički parlament u subotu izglasao je predlog novog budžeta za 2005. godinu. Odmah potom usledila izjava jednog od naših večerašnjih gostiju da će vlada time najmanje godinu dana produžiti sebi život. A kakvi će naši životi da izgledaju s budžetom za 2005. biće samo jedna od tema razgovora sa našim večerašnjim gostima. Dobro večer, s moje leve strane, potpredsjednik vlade Miroljub Labus i ministar finansija Mlađan Dinkić. Kako jedan novinar nije dovoljan ekvivalent za težinu, specifičnu težinu naših gostiju, pomoći će mi i novinar Nina Ruža Jeremić. Ćirković. I urednik magazina Ekonomist Mijat Lakićević. Dobro večer. Gospodine Labus, iako je tema emisije budžet, nekako danas je probila vest da je centralni registar proglasio Danone i Divca za većinskog vlasnika i akcionara Knjaza Miloša. FPP Limited najavio je tužbu, prozvao je vas da ste vi umešali tu prste, pa da li je to rezultat onaj ko gubi ima pravo da se ljuti ili tu ima indicija da se nešto tu kuvalo više nego što treba? Ja sam navikao na to. Svi koji izgube, oni prozovu vladu, ovu vladu, vladi prozove mene, tako da prozovu mene, tako da to nije ništa novo. Mislim da dve stvari ovde treba reći. Prvo, završilo se sve po propisima i drugo, svi su sada dobili više nego što su očekivali. Prvo, ovi mali akcionari, akcije koje su vredele 3000, prodate su za 17.500, odnosno s bonusima mnogo više, znači 6 puta su porasla cena. Drugo, FPP, on je kupio akcije za koliko? 17.200, za 2 godine prodaće ih za 30.000. Oni akcionari koji nisu uspeli da prodaju, takođe imaju vrednu hartiju od vrednosti kod sebe. Za 2 godine prodaće za 30.000. Radnici su dobili sigurno zaposlenje. Država je dobila ozbiljnog investitora i izvoznika, jer Danone, Evian, inače proizvodi vodu, prodaje, Knjaz Miloš će po celoj, znači, zemljinoj kugli da se prodaje. Divac je takođe napravio odličan posao. Mislim da su svi napravili odličan posao. Jedini je problem, neki od njih su hteli preko hleba pogaču, to u principu nije uvek moguće. Tako da je to dobra vest. Za strane investitore je dobra vest. Uz mnogo tih nervoza, stvar se završila na dobar način. Ali FPP Limited kaže da je država trebala da dobije i da se slije u budžet oko 50 miliona eura, dobit će 34, koliko znam. Da li je to istina ili su oni malo odložili to u naredne 2 godine da bi dali 52 miliona eura? Pa upravo zbog toga, pošto ja nisam, kao što znate, niti gospodin Labus, mi nismo vodili ovaj proces, već ministar Bubalo, jer je on nadležni ministar, mi smo zatražili informaciju od gospodina Bubala na prošloj vladi zašto je odabran Danon. I on nam je pružio uveravanja da je njegova ponuda 81 miliona evra, a FPP 75. Jer ponuda ne sadrži samo ono što je cena akcija, već i socijalni program i investicioni program. S druge strane, FPP je ponudio 23.000 po akciji, ali za ograničen broj akcija. Država bi ostala potpuno kratkih rukava, naprotiv, da je prošla ponuda FPP-a, odnosno ponuđena je takozvana put opcija da se u roku od 2 godine plati ta cena od 23.000, ali bez bankarske garancije. Tako da je gospodin Bubalo nas je uverio, mi smo se složili svi na vladi da je najbolja ponuda Danonova i zato je država 40% svojih akcija prenela u korist Danona. Međutim, odlučili su mali akcionari. Sve se odigralo, tek se sve znalo u ponedeljak u 12 sati, odnosno danas dok su se sve prebrojale akcije. Dakle, sami su mali akcionari doneli odluku, ali čini mi se, ja se slažem sa profesorom Labusom, dobili smo jednog strateškog partnera i dobili smo jednu buduću veliku investiciju. Jer moramo da kažemo da Knjaz Miloš, makoliko se o njemu puno lepog pisalo, ima puno nekih neracionalnih troškova o kome mi nismo želeli da govorimo ranije. I još nešto. Zaista, mislim da će Danon, koji se inače bavi ovim poslom, i ima mogućnost da prodaje tu vodu ne samo u Srbiji, pomoći ne samo da država dobije ovih 34 miliona evra i mali akcionari odgovarajuću naknadu, već da će uložiti u tu fabriku i da ćemo povećati izvoz. Nama je cilj da povećamo proizvodnju, izvoz, i mislim da
je daleko bolje što je na kraju tako ispalo, jer to je tržišna utakmica, naravno ovaj koji je izgubio ljuti se sada, ali daleko je bolje ispalo što je strateški partner unutra, jer faktički imat ćemo tu dugoročne koriste. Mogu ja samo što pitanje, što je meni bitno, da li je gospodin Labus intervenisao u Komisiji za hartije od vrednosti ili nije? Da li je Komisija za hartije od vrednosti htela da diskvalifikuje jednu ponudu zbog neregularnosti? To je vrlo bitno. Ja sam jučer ceo dan, mislim, to je bila zakazana ta konferencija za štampu Komisije koja je otkazana i nije nikad održana. Gospođa Ruža, to ćete u žutoj štampi čitati. Ne, ja vas pitam da ne bih pitala u žutoj štampi. Ili ćete pitati ili sami pisati žutu štampu. Da vam kažem, pre mjesec dana bio sam u Aranđelovcu i onda su mi rekli da navijam za FPP. I rekli su, Muškatirović je zet moje čerke. Udali mi čerku. On radi za FPP. Sada taj isti, takozvani zet, po znacima navoda, me optužuje da sam nešto radio protiv njih. Smešno. Potpuno smešno. Znači, vi niste intervenisali u komisiji. A zašto komisija nije održala konferenciju za štampu koju je najavila? Ja tog dana nisam ni bio tu. Faktički, bio sam na sastanku s premijerom Koštunicom. Imali smo 3 sata sastanak komisije za javna preduzeća. Pre toga sam bio celo prepodne sa ovim bavarskim parlamentarcima. Otkud ja znam što nije održana konferencija za štampu? Ja mogu dati odgovor na to pitanje. Ja sam se raspitao zašto nisu održali preskonferenciju. Odgovor je stigao da po zakonu onaj ko skupi preko 50% akcija je dužan da oglasi da je pobedio. Dakle, ne oglašava sama komisija, jer zapravo centralni registar je taj koji je prebrojavao koliko je upisano, ne znam, na račun Danona, a koliko na račun FPP-a. I onda je po zakonu u ponudi za preuzimanje onaj ko skupi preko 50% dužan da objavi da je prikupio više od 50% akcija, tako da tu komisija zapravo nema, ona ne može da zna, jer zapravo procedura je takva. Svako je mogao do ponedjeljka u 12 sati da određeni broj akcija stavi na račun jedne firme ili druge firme. A onda u 12 sati, u ponedjeljak je to završeno, centralni registar je brojao i danas je centralni registar zapravo zvanično saopštio da je 54% na računu. A u G7 danas plus nema nikakve podele u gledanju na način privatizacije, ona je već privatizowana delimično firma, Knjaza Miloša. Kakve veze ima sad sa G17? Pa moram da vas pitam, vi znate da je prošle godine bila velika gužva oko Knjaza Miloša i da se G17 institut je izašao i gospodin Dinkić se zalagao da se to ne obustavi ili tako da se ne proda, posumnjičena je bila Coca-Cola kao strateški partner, ili tako? Za koju ste se vi opciju zalagali tada? Ni za koju opciju. Niste vi, nego gospodin Dinkić. Evo, mogu da odgovorim na to. Ozbiljno, imali ste stav o tome? Ni za koju opciju. Sa 3000 ne možete da prodate akciju, zato što je akcija Knjaza mnogo vrednija od 3000. Pokazalo se 6 puta je vrednija od 3000. Treba ići transparentno na tržište. I da vam kažem, mnogi kažu... Bilo je mnogo... Tako je, berza. I mnogi kažu, ej, bilo je mnogo šumova, te bilo je ovo, te bilo je ono. Zašto? Zato što je sve bilo vidljivo i transparentno. A znate, u prošlosti, kad nije bilo šumova, radili su ispod žita se radilo, znači ispod stola se radilo i onda je sve super. I onda kad prođe te godinu ili 2 dana, vidi se da nešto ne valja. Sad je sve bilo vidljivo. I vi ste sve vreme... I vi ste sve vreme u tome. Institute i stranke se promenio među vremenu. Kakve to veze ima sa ovim? Pa je da pitam zbog čega se promenio, molim vas. Imate čak vašu analizu, molim vas, koja se i na sajtovima čini mi se pojavljuje, gde se baš analizira poželjno strateško. Ja nemam ništa protiv ove prodaje, naravno ne mogu da, a ja hoću samo da kažem da imate vašu analizu gde ste analizirali gde je poželjan strateški partner, gde nije. Pa ste, imate da u poljoprivrednom tom sektoru gde spadaju i proizvodnja mineralnih voda nije poželjan. I navodite baš primjer firme Dano, da se izvinite, moram se, pa ja pitam. Ajde, da budem potpuno otvoren. Znači, da, gospodina Dinkić, ja se odlično sećam vaših analiza. Institut radi, ali znate šta, mi ne radimo u institutu, bez obzira što on ima oznaku. A zašto ste se vi zalagali prošle godine, za koju opciju? Ja sam se zalagao da Knjaz Miloš, ja sam mislio da bi možda bilo najbolje da se eventualno izvrši takva prodaja, po IPO metodu, dakle da eventualno puno malih akcionara postane suvlasnik da se na berzi prodaju te akcije. Međutim, ja nisam ministar privatizacije. Ali imam razlog što to pitam. Ali to nema veze, gospodin Ruš. Ima veze zbog toga što država izbegava da donese zakon o investicionim fondovima i omogući vlasnicima sitnog kapitala da učestvuju... Ma nije tačno. Nije tačno. Ovde je po postojećem zakonu jedan investitor pokrenuo postupak. I taj postupak nije mogao više da se zaustavi. I onda je išao po postojećem zakonu.
A što se tiče tih malih akcionara, oni su super prošli. Ne akcionari. Do juče nisu imali ni dinara, sada su postali mali kapitalisti. Pa ja vas slušam jako dobro. Ne pričamo o njima, ne pitamo o investicijnim fondovima. To pitanje je u mojoj nadležnosti. U vašoj, da. Baš zato si... Ali razlog je daleko banalniji nego što mislite. Gospodin Đirković, najveći problem vlade, ne ove, prošle i ove, jeste loša državna administracija. Mi nemamo dovoljno ljudi u administraciji koji bi mogli brzo, onako kako bi mi želeli, da donose zakone. Zakon o investicijim fondovima je bio naš plan još pre godinu dana, još dok sam ja bio guverner. Nikoga tada nije donao. Ja kad sam postao ministar, stavili smo ga također u red prioriteta. I sada treba da se donese do juna sljedećeg godina. Šta je problem? Problem je krajnje banalan. Dva čoveka u zemlji to rade. Nema ljudi koji se time bave i nema ko da napiše to na brzi način. I u svim tim prioritetima, pa pogledajte, Ministarstvo financije preko 40 zakona ove godine predložilo. Imali smo zaista PDV kao prioritet i tako dalje. Znači, sada dolazi jedan paket sljedećeg godine u prvoj polovini od nekoliko zakona iz oblasti finansijskih tržišta. Dobrovoljno penziono osiguranje, investicioni fondovi, promjena zakona o hartijama od vrednosti, jer pokazalo se da ovaj sadašnji zakon ne reguliše dobro sve situacije, a oni koji su ga preradili, ja ih mogu kriviti, a i neću, s obzirom da neke situacije ne možete znati kakve će biti dok se ne desu u praksi. Sad treba zatvoriti neke otvorene rupe u ovom procesu. Recimo, ovo što se dešavalo sa Danilovićem, to zakon ne sankcioniše sadašnji. Dakle, a da li je to dobro ili nije da neko može da ide tako da lobira na taj način na koji je Danilović radio, ja to ne znam. Međutim, sadašnji zakon to jednostavno ne sankcioniše, odnosno kazna je neka zaista smešna, da li 60.000 dinara kazna ako neko tako radi. Tako da moraju neke stvari da se iz ovih primjera prikupe i da se da adekvatna zakonska regulativa. I druga stvar oko administracije. Shvativši posle nekoliko meseci rada u vladi da ne možemo sa ovakvom administracijom da radimo, pokrenuli smo i gospodin Lončar i ja inicijativu za reformu državne uprave. To znači, nama ljudi odlaze danas, neće da rade za ovu nisku platu, neće nama stručni da rade za 12.000 dinara, niti za 16.000 dinara. Oni odlaze u privatne kompanije. Mi smo onda odlučili ovako. Imamo preglomaznu za administraciju, zato ćemo da je smanjimo. Sljedeće godine ćemo administraciju 10% da smanjimo, ali ćemo zato značajno da povećamo raspon u platama i ima stručnjake dobro da platimo, jer inače neće imati ko za buduće vlade da radi adekvatno posao. Tako da razlog oko toga zašto se zakone donosi je krajnje banalne prilo. To su posljedice, nisu banalne. Da vam kažem, pa jeste, ali evo, da li biste vi radili u vladi za 15.000? Ali ovdje je tema da li se dobro završi ovaj slučaj knjaz Miloša ili ne. Vas interesuje šta je neko u institutu G17 pre godinu dana napisao? Pa interesuje zašto ste promenili mišljenje, ministar je promenio mišljenje. Ali institut je samo to. Pa i vi ste promenili mišljenje. Zašto se nije završilo? FPP najavljuje žalbu. Pa dobro. To znači da neće novac da bude uplaćen. Ima jedan loš utisak u javnosti ili bar u delu javnosti da tu nije bilo sve čisto. Aj kažite šta nije bilo. Aj kažite. Kažite šta nije bilo. E pa mogu, kažem, ja hoću da pitam, izvini, molim te, samo što... Kažite. Ajde, završi se. Kažite. Šta nije bilo. To su insinuacije. Nisu. Nije važno sad da li je to tačno ili nije tačno. Pa kako nije važno? Pa to je najvažnije. Važan je utisak, govorite o stranim investitorima, znate. Važno je za druge koji će da dođu ovde da vide šta se desilo i da li je to sve bilo u redu. E, tako sam imao i sa ovim Jankovićem iz Merkatora, koji neprijateljsko preuzimanje i... Svako neprijateljsko preuzimanje javlja ovdje buru ili gdje god. To isto napravi u Sloveniji. I šta sad, treba da kažem, gospodin Jankoviću, da se ništa ne bi pričalo, samo vi uzmite, nema veze što je neprijateljsko preuzimanje. Pa morate da znate da su to dva potpuno različita slučajeva. I sada kad neko hoće džabe da uzme i kad mu država ne da džabe da uzme, onda oni kažu ovdje ne može da se privatizuje. Pa naravno da ne može. Ako hoćete džabe, ne može. I pokazali smo, umjesto 3.000, 18.000. Ne može džabe da se privatizuje. I ovo se postavlja pitanje. Da je na račun Danona leglo 49% akcija, FPP bi pobedio. Znači, ko je kriv FPP-u zašto nije uspeo da sakupi preko 50% akcija? Da li mu je Labus kriv? Ne, pitanje je naše. Da li je država mogla da se ponaša, da kažem sad malo odlučnije, transparentnije? Kako? Pa šta nije bilo transparentno? Kažete šta nije bilo? Pa recimo, kad ste pomenuli malo čas kako ste vi doneli odluku na vladi da se izabere Danon. Dobro. Evo, i šta je problem tu? Mi smo ljudi koji smo u medijima i neki je, moj utisak je da to nije dovoljno
bilo u javnosti prikazano na dovoljno način, da nije bilo dovoljno objašnjeno zašto je to učinjeno. Gospodin ministar je imao preskonferenciju, ja sam video posle toga, samo u jednim novinama, mislim da je to Politika, ovolika mala notica je bila sa preskonferencije. Nije vam bilo interesantno? To vam nije bilo interesantno da je vlada razmatrala i da je rekla to što je donela odluku Agencije za privatizaciju, što je ministar privrede donela odluku da je to u redu. To vam nije bilo interesantno. Niko nije to napisao nigde. Pa nije. Pa zato što stalno menja to odluku. Pa nije tačno. Izvinite, molim vas, knjaz Miloš nije, ceo proces, ako počnemo u poslednjih godinu i po dana, nije obavljen na, po meni, regularan način. Prvo da je to bilo regularno, malim akcionarima je bilo omogućeno da izađu na berzu. Znaš, oni imaju pravo, to je njihovo vlasništvo. I da prodaju za 3.000. Njihov problem. Pa kako, oni imaju pravo tačno da raspolažu svojim vlasništvom. Pa otkud vi znate da je bilo 3.000? Pa zato što, znate, gospođe Ružo, znate kako glasi zakon trenutno? Da li znate zakon? Znaš, kako ne znam, ja pratim berzu. Kažete mi po kojoj ceni, ajde kažite mi po kojoj ceni da smo sad izašli na berzu, jeste, bi mi ponudili akcije. Kažite mi po kojoj ceni. Pa mislim, po kojoj ceni bi se dogovorili? Imate naloge koje daju manje? Ne, kažete mi samo cenu, nemate pojma. Nemam pojma. Tačno, nemate pojma. Prema knjigovodstvena cena se koristi kao reper. Tačno, nemate pojma. Znači 20% više nego što je knjigovodstvena cena. Znači nemate pojma. 3.000, 20% na 3.000 je još 600 dinara. Znači akcije bi se prodale po 3.600. Da li je bolje prodati po 3.600 i da država ovako stoji, nema nikakve veze, ili po 18.000? Ajde, kažite mi šta je bolje. Kažite mi šta je bolje. Da donese propise koji to neće omogućiti. Pa tačno. A ne da se meša od slučaja do slučaja kad ona proceni da li treba da se umeša ili ne. Znači, trebalo bi da postoje neka pravila koja će tu stvar regulisati. To niko ne spori. Pa to niko ne spori. Ali kad smo mi pre toga imali ovaj slučaj? Znate, to vam je kao sa pitom sa višnjama. Kao pita sa višnjama. Dok je ne probate, ne znate da li su kisele ili slatke višnje. Ovo je prvi slučaj ovakve privatizacije. I mi smo imali propise. I prethodna vlada je donela te propise. Ni oni nisu znali kako to izgleda. Došli su ljudi iz Svetske banke, rekli su im tako treba. Oni su prepisali. Mi to nismo znali. Sad imamo prvi slučaj. I probali smo tu pitu s višnjama i vidimo da je kisela. I nešto ćemo uraditi sada. Promenit ćemo ono što treba. Pa ne možete sada da kažete, vlada je kriva za sve. Pa nikada to nismo pre toga imali. Nikada nismo imali. I sad se učimo kako se berzansko poslovanje odigrava. I priznajemo da ne znamo. Jer nikad do sada to nismo imali. I ovo je prvi slučaj. Mnoge stvari smo uočili da ne valjaju. I ono prethodno, kad je FPP dobio, uočili smo da mnoge stvari ne valjaju. I sada, i gospodin Bubalo je dao predlog, jedan predlog koji sad razmatramo, da se promeni zakon o privatizaciji. Očekujemo promenu zakona o hartijama od vrednosti. Ispravit ćemo. Ako imamo podršku Skupštine, ispravit ćemo do kraja ove godine. Šta ćete ispraviti? I jedan i drugi zakon. Šta, u kom smislu? U smislu da će moći da se trguje na berzi i da nije knjigovodstvena cena, početna cena, da onaj koji daje akciju na berzu, na berzi, on može da odredi slobodnu cenu, da neće trebati prospekt, da država može svoje akcije da iznese i da se mi oslobodimo tih akcija i da ih pustimo na berzu. Pa nama ovo ne treba. Koji će nam ovo vratiti? Bila je aukcija, ovde su tenderi. Međutim, ako bude sudski spor, ima još jedan na vidiku, a to je da je završen arbitraž u Parizu oko ICN Galenike i ima indicija da će država da izgubi spor koji je pokrenut 1999. godine. Naprotiv. Da će 50 miliona Panić dobio. Danas su bar mediji tako pojedini. Pa mediji, da vam kažem, neće pričati o mediji. Ne, upravo želimo vašu informaciju. Nije tačno. Ovako glasi presuda Trgovinskog suda Međunarodne arbitraže u Parizu. Svakome se vraća ono svoje. U međuvremenu Panić je uložio 50 miliona dolara i uložio 4 supstance. Nijedna ne valja. I vraća mu se natrag i ništa ne vrede. I državi koja ima 35% vlasništva u Galenici, vraća se natrag. Galenika vredi nekoliko stotina miliona dolara. Tih 35% je mnogo veće nego ovi 50 miliona. To je pod broj 1. Pod broj 2, Panić je izvlačio novac iz Galenike. I verovatno će neki novi spor da se povede. I ja sutra ću imati i ministra i direktora Galenike i javnog pravobranioca i razgovarat ćemo šta ćemo dalje da uradimo.
I ova arbitraža u Parizu je odlična za državu. Kakav je tu bio cirkus i šta je Panić tu tražio, ovo je odlično prošlo. Ali tu nije kraj priče. Znači, državi se vraća vlasništvo, sad možemo za nekoliko stotina miliona dolara da prodamo, možemo da dogovaramo sa Panićem koliko procenata vredi ti njegovi 50 miliona, ali sigurno nije 35%. Daleko je manje. Prema tome... A koliko je državni udeo? Sad će biti 100%. Sad je 100%. Akcionarski? Nema to, to je državni udeo, 100% u Galenici. Tako da država je vratila natrag nekoliko stotina miliona. Prema tome, nije stvar baš tako. Ali sačekajmo da novine, da bude konferencija za štampu, da novine dobiju ceo tekst te presude. Sutra ću tražiti da javni pravobranilac i ministarstvo zdravlja održe preskonferenciju. Prekosno da... zakazano. E, zakazano za prekosno. E, dobro. Sačekajte do preko sutra. Dakle, da održe konferenciju, da sve upoznaju. Znači, nema nikakvog senzacionalizma. Država je tu odlično prošla. Kako će proći država oko utvrđivanja udela u vlasništvu Mobtela? To je, to je pitanje za sebe. To je pitanje za sebe. Taj spor ide u Cirihu. Ja mislim da naši advokati su puni optimizma. Oni tvrde da ćemo mi odlično proći. Taj spor će da se završi ako sve teče kao što teče negde do juna iduće godine. Veoma ozbiljni ljudi u Cirihu vode taj spor i ako se umeđu vremenu ova komisija koja je formirala vlada ne dogovori sa vlasnikom Mobtela oko tih procenata i oko odnosa dugova i potraživanja, spor će da se završi u junu iduće godine. Mislim da će odlično za vladu da se završi. Mnogo bolje nego što je komisija procenila. Nekako smo počeli emisiju kao... PTT podno Trgovinskom sudu, činim se da sam čula zahtev da se uvedu neke privremene mere. Nije ni to tačno. Pa ni to i nije tačno. Pa evo da vam kažem šta je tačno. PTT je podneo zahtev sudu da Mobtel dostavi dokumenta koja mora da PTT koristi da bi dao odgovarajući podnesak arbitraži u Cirihu. Oni imaju rok. Taj rok ističe za nekih mesec dana i oni nemaju ta dokumenta koje moraju da imaju kao suvlasnici. Oni nemaju dokumenta. I PTT je tražio dokumenta. Ništa drugo. Samo su tražili dokumenta. Tražili su da dobiju ovoga čoveka u Mobtelu. Nekako smo više od očekivanih prihoda ušli u emisiju. A to ste vi tako htjeli. Vi rekoste da će država da kreše troškove za 10%. Opet, oko budžeta najviše rasprava bi bila da li će tu vojska najgore da prođe. Pa da li će vojska najgore da prođe i ima jedna stavka oko socijalnih davanja za vojsku koja je povećena. Vojska dobija 2,5 milijarde više u budžetu sledeće godine odnosno na ovu. S druge strane, ja moram reći da sam prilično razočaran raspravom u budžetu u Skupštini. Da li je opozicija mlaka ili da li o čemu se radi sve u svemu, niko nije zapravo raspravljao o budžetu. Ja nisam još ni jednu ozbiljnu kritiku čuo na račun budžeta. Uglavnom su bile te periferne neke teme koje nisu vezane za budžet. I čini mi se da je promaklo da kao podloga budžeta da je vlada lansirala jednu potpuno novu radikalnu ekonomsku politiku o kojoj niko ili ne želi da raspravlja ili se svima sviđa, pa onda obično kada javnost nešto podržava, o tome se ne govori, a govori se naravno o problemima, što isto nije loše. Ali mene baš zanima, niko još nije stavio primjedbe na tu novu ekonomsku politiku. Ozbiljna primjedba opozicije je da ukidate vojsku, odnosno da smanjujete... Ne, pa konkretno 41 milijarda je budžet za vojsku ove godine, 43,5 sledeće godine, bez prihoda koji bi se eventualno ostvarili prodajom dela imovine vojske koji bi bili dodatni prihodi. Znači to vojska brinuti u tom fondu ili će vlada... Pa i to je pitanje. Direkcija za imovinu je pokrenula inicijativu prošle nedelje. O tome će biti raspravljeno, ja pretpostavljam, i ove nedelje i narednih na vladi, da zapravo Republika Srbije, odnosno vlada Republike Srbije ima kontrolu nad... i da daje saglasnost na prodaju imovine, zato što je vlasnik. Znači, država je vlasnik i zbog toga nije logično da vojska samostalno tu donosi odluke i taj proces mora da ide daleko transparentnije nego što je zamišljen. On zapravo u Srbiji nije ni počeo, jer mora da se prihodi svi stave u konsolidovani račun trezora, kao što su i računi drugih budžetskih korisnika. Dakle, što se tiče vojske, tu imamo dve stvari. Vojska imala je ove godine i sledeće nema Bog zna koliko novca za kupovinu nove opreme. Međutim, vojska je preglomazna u smislu velikog broja civila.
40% ukupno kadra u vojci su civili. I mi smo rešili da krenemo, da racionalizujemo vojsku. I krenuće reforma vojske, ja to sam i otvoreno najavio pred Skupštinom. Dakle, potrebno je da se taj broj civila u vojsci svede na neku razumnu meru. Neće moći sve u roku od jedne godine. Niko neće ostati na ulici ako neko bude bio višak, a bit će jedan određen broj civila u vojsci, dobit će otpremnine. Što se tiče oficira i vojnika, ima nekih 1300 vojnika koji će dobiti novac za dokup staža, koji imaju manje od 5 godina do penzije i jedan broj će, dakle, 1300 otići prevremeno u penziju. Želimo da s jedne strane racionalizujemo te troškove, ali da se s druge strane poveća raspon plata između nekvalifikovanog radnika u vojsci i generala. Sada je on, čini mi se, 3:1. Znači, general u odnosu na nekvalifikovanog, ne znam, čistača u vojsci ima 3 puta samo veću platu. To nije normalno. Mi moramo neke stvari koje su nasleđene nenormalne da polako vremenom ispravljamo. Također nije normalno da 40% celokupnog kadra u vojsci budu civili. Pa ne znam kakva da je vojska, nema potrebe toliki broj civila da ima u vojsci i oni nemaju zapravo posla, rade nešto sasvim drugo, privatno, a ovdje dobijaju vojne plate. Što je sa naoružanjem? Dakle, ono što je suština stanovima ovog budžeta, ovaj budžet je 38% smanjio deficit u odnosu na deficit ove godine, a ove godine smo smanjili deficit za više od 1/3 nego prošle godine. Dakle, deficit sljedeće godine će biti 20 milijardi, 20,5, a bio je prošle godine 43. To je duplo niži deficit u 2005. nego u 2003. Dakle, ogromno fiskalno prilagođavanje. Ali to znači da su mnogi budžeti javnih korisnika bili prenaduvani. I kada smo radili rebalans, postavili su razni pitanja kako će funkcionisati ovaj sektor, kako će onaj, da li će moći ovo, da li će moći ono. Ne da je funkcionisalo, već nikada bolja situacija nije bila u izvršavanju budžeta. Naprotiv, neki veliki, ja mislim da ima još prostora za uštede. Svaki dan se pojavi neki primjer koji mi dokazuje da zapravo možda još nismo dovoljno sasekli da bi mogli još više da stegnemo, a da državi bude bolje. Jer kad smanjimo rashode, iza toga ide smanjivanje poreza. I sljedeće nedelje, ja sam, moram reći, veoma ponosan na to, kreće u skupštinsku raspravu paket poreskih zakona. Ukupno sljedeće nedelje idemo u skupštinu sa 9 zakona Ministarstva financija, od kojih su 5-6 su poreski zakoni i značajno ćemo da smanjimo neke poreze. Porez na plate od 14% će biti ukinut za sve novo zaposlene radnike i želimo da povećamo zaposlenost u našoj zemlji. Na koji rok? Na rok od godinu dana. Znači, pa ćemo vidjeti, ako to bude uspješno, što ne bi to i dalje produžili. Dakle, ali za sada se ograničavamo na rok od godinu dana. Zatim, ukinut ćemo neke akcize za dizel gorivo, za traktore, za građevinske mašine, za brodove koji prevoze rečni teret. Zatim, porez na prenos automobila će biti duplo smanjen, sa sadašnjih 5 na 2,5%. Za prenos poljoprivrednog zemljišta također sa 5 na 2,5%. I ima čitav niz drugih poreskih poticaja. Naša ideja je sljedeća, pošto smo projektovali da će prihodi od poreza na dodatu vrednost biti svega 14% veći od prihoda od sadašnjeg poreza na promet. To znači 9% inflacije plus realni rast društvenog proizvoda. Ja lično očekujem da će to biti daleko veće. Mislim da ćemo zahvatiti jedan dobar deo sive ekonomije i da će ti prihodi od PDV-a biti daleko veći nego što smo u budžetu procenili. Ja očekujem sljedeće godine da će budžet Republike Srbije imati viška i da ćemo polovinom godine moći svi zajedno pred parlamentom da odlučimo gde eventualno taj višak da raspodelimo. Bilo da neke nove investicije otvorimo javne ili da smanjimo dodatno poreze. Jer na dva načina možemo reagovati. Smanjenje javne potrošnje znači mogućnost za dalje smanjivanje poreza ili za, naravno, povećanje privatnih investicija. To drugo investicija bi bilo bolje. Ali mislim, jer, evo, ja lično isto sam za to. Ja mislim, ali rekli ste da nije bilo ozbiljnih primjedbi. Ja imam jednu primjedbu, ne znam da li je ozbiljna. Ja mislim da je budžet prevelik. On je 66 milijardi veći nego ove godine. To su ogromne pare. To je 10% realno, ako se ne varam, a društveni proizvod treba da raste 4,5% realno. Tako da će u stvari državna potrošnja raste realno više nego što je društveni proizvod. Ne, to javna potrošnja se smanjuje. To je malo mnogo. Smanjuje se na 45,5% društvenog proizvoda. Ne, udeo društvenog proizvoda. Ali to vam je javna potrošnja. Znači, udeo javne potrošnje, znači stvarna, realna vrednost javne potrošnje će biti smanjena na 45,5 sa sadašnjih, recimo,
46,7. Smem da se umešam. Raste. Taj podatak o 60 milijardi nije tačan. Odnosno, tačan je, ali je varka. Zašto? Zato što ove godine porez na promet koji ostaje opštinama se ne računa, ne ide u budžet. Iduće godine imamo porez na novu vrednost. Ne zna se gde se on naplaćuje. Znači, mora ceo da uđe u budžet i onda diže taj prihod, pa onda vraćamo natrag, transferišemo opštinama. Tako da, budžet za iduću godinu i ovu godinu u tom smislu nije potpuno uporediv. Nije uporediv, jer taj značajan deo poreza na promet se veštački sada dodaje republičkom budžetu. Da li očekujete nisu uporedive baze? Od 1. januara, kada stupi zakon o porezu na dodatu vrednost, posebno u stanogradnji, da li očekujete jedan inflatorni... Eto, stanogradnja ostalo nejasno. Da, to je... Da li je to opasnost u januaru da imamo jedno probijanje inflacije? Vidite, mi smo pretposledna zemlja u Evropi koja uvodi porez na dodatu vrednost. Bosna je samo još ostala i oni sad donose zakon. Naš zakon je rađen po ugledu na sve evropske zakone. Svuda imamo isti sistem PDV-a. Neke zemlje imaju do duše jedinstvenu stopu, a neke imaju dve stope. Jednu stopu opštu i jednu umanjenu. Što se tiče stanogradnje, uvek na nove stanove postoji porez na dodatu vrednost u celom svetu. Znači, sve zemlje koje imaju PDV-a. Šta to znači konkretno? To znači konkretno da smo mi sada u predlogu poreza na imovinu ćemo osloboditi nove stanove od plaćanja poreza na prenos. Danas kad kupite novi stan, se ne plaća porez na promet, ali se zato plaća 5% prenosa vlasništva. Tih 5% prenosa se ukida, a što se tiče ovih 18% koliko se oporezuje konačna cena, to neće biti opterećenje za cenu stana u potpunosti iz prostog razloga. Što ako neko gradi stan, kupuje cigle, ne znam, plaća i drugi materijal, na sav materijal za ovoga koji gradi stanove se takođe obračunava 18%. A on plaća porez samo na razliku između već obračunatog poreza na sirovine za izgradnju stana i poreza koji treba da se plati na gotovu vrednost. Znači, na tu razliku. Ta razlika, imajući u vidu da su i velike i marže onih koji prodaju stanove, nije ekvivalentna ni izbliza 18% i sve zavisi od konkurencije na tržištu nekretnina. Moguće je da se za neki procenat ta cena poveća, međutim, s obzirom da je kupovna moć stanovništva takva da i ove cene su sada dosta visoke, ja ne verujem da će doći do nekog, bog zna kakvog, tu rasta. S druge strane, kod ostalih proizvoda gde se snižava stopa sa sadašnjih 20%, porez na promet je 20%, mi ukidamo tih 20%, zamenjujemo sa 18%, mi 2% snižavamo, ali isto tako sa kalkulacijom efekata odbijanja prethodno plaćenog ili obračunog poreza na sirovine, prostor da se snize cene su oko 7% za one proizvode koje imaju stopu od 18%. Tako da opšti nivo cena ne mora i mi smo sigurni da neće da poraste. Ili ako bude, bit će kod nekih proizvoda verovatno neki rast, kod drugih može biti pada. U svakom slučaju iskustva su tu potpuno različita. U Hrvatskoj su cene porasle i to mnogi zaboravljaju zato što su oni uveli ogromnu stopu od 27%. Naša stopa je 18%. Oni su imali najveću stopu poreza na dodatu vrednost u Evropi, pa su kasnije to revidirali na nekih 22. Mi uvodimo poreza na dodatu vrednost po nižoj stopi od poreza na promet i zato neće doći do rasta cena. Mislim da ste pretrčali samo prenos, ukida se porez na prenos apsolutnih prava. Jeste. To je na nove stanove. Na nove stanove, znači ovih 5% neće se plaćati od 1. januara, zato što se obračunava porez na dodatu vrednost. A što se tiče polovnih stanova, nema porez na dodatu vrednost, ali i dalje se plaća porez na prenos od 5%. Ako se shvatila kod stanogradnje, je problem sa građevinskim zemljištem na koje se do sad nije plaćao porez jer se ono daje u zakup, pošto je državno vlasništvo na 99 godina, a sad će se plaćati porez na uslugu. Da će odatle poteći povećanje. Dobro, ali da li je interes grada ili opština da isto cenu naplaćuje zakupa i da ima istu koja je strašno visoka cena? Da li je interes da zadrži baš toliko? Ako je interes, onda može to da se desi. Ako je interes da omogući... Pa da, ali ako je interes da malo smanji rentu, koja je ogromna sada, onda to ne mora da se desi. Ima ovde jedna stvar. Ako je interes Srbije da poboljšava standard stanovništva, da modernizuje poreski sistem, mi moramo da kopiramo ono što su neki koji su pametniji, možda bili od nas nepametni. Ne kažu mi da ne treba uvesti porez, nego mislimo samo šta će biti posledice. Ali vidite kakve su reakcije. Reakcije su, pitanje su, a zašto, ne znam,
sad na kompjutere, zašto sad na stanove, pa ceo sve to ima. Znači, mi ništa nismo uveli drugačije od onoga kako imaju druge zemlje. Isto tako za ove osnovne životne namirnice imamo sniženu stopu. Kod nekih je snižena stopa 5%, kod nas je 8%, ali zato je da kod nas opšta stopa 18%, a kod drugih je 20, 22%, pa čak i do 25%. Da li će porez na dodatu vrednost koji će pogoditi mnoge uvoznike doprineti malo da se smanji siva ekonomija, jer je do sada je ulazila roba, pa tek u završnoj fazi se oporezovala i da li očekujete tu realne konflikte sa interesnim grupama, jer su vrlo jaki uvoznici. I uvoznički lobi, da li to može da se smanji budžetski deficit na taj način? Od kad se bavim javnim poslovima, još od kad sam bio guverner, uvek sam u konfliktima sa nekim ko mene odgovara uvođenje tržišne ekonomije ili reda. Naravno da uvek ima nekoga ko bude pogođen time što više ne može da švercuje. Ali sigurno da će se siva ekonomija smanjiti. Evo prosto primjera. Danas mnogi uvezu robu, plate carinu, ali ne plate porez na promet. I onda to daju ovima nabavljačima da to prodaju bez poreza na promet. Kako? Tako što to fakturišu na fiktivnu, takozvanu fantomsku firmu. To više ne može, jer se na granici naplaćuje i carina i porez na dodatu vrednost. Dakle, nema više mogućnosti da se nabavljačima prodaje roba fantomskih firmi. Naravno, moći će se prodaje ona skroz švercovana roba, ona je potpuno crna, dakle, ne siva ekonomija. Ali mi ćemo raditi na tome da smanjujemo postepeno i to, evo, kao što se tiče cigareta, nikada manji šver cigareta nije bio u istoriji u Srbiji nego danas, kada je svega 5% na nekom nelegalnom tržištu. I ja sam siguran da ćemo mi svakako obuhvatiti daleko jedan veliki deo sive ekonomije i idemo ka uređivanju sistema. A oni koji će, naravno, da se javljaju i da tu budemo potpuno otvoreni, vi ste u pravu, ima mnogo interesnih grupa u zemlji i to je prirodno, ne samo u Srbiji, ima u svim zemljama u svetu. One utiču tako što druže se s nekim novinarima, druže se s nekim drugim ljudima i razni tekstovi su, da otvoreno kažem, naručeni. Ozbiljno govorim. Ali to nije samo u Srbiji, to je tako i u svetu. Mediji su prirodni. Ako oni na vas ne utiču, a na nas ne utiču, nema problema. Ne, hoću da kažem da možete, mogu, ja očekujem, kao što imam uvek, recimo, kada je neka mera koja pogađa neku interesnu grupu, pa krene jedna lavina. Ja očekujem to, međutim, suština je da nema te sile koja može da, makar to se pokazalo ne znam koliko puta do sada od 2000. godine, koja može da me spreči da uradimo nešto za što smo sigurni da je dobro za zemlju. I ovaj program koji mi nudimo je jedan veoma oštar program, ali jedini koji omogućava Srbiji dugoročan i realno održi privredni rast. Dakle, bazira se naš program ekonomske politike na tome da ne idemo da povećamo privredni rast iz rasta budžeta, iz rasta javnih investicija, već naprotiv, štednje u budžetu, manji porezi, a to onda da podstakne proizvodnju, izvoz i zapošljavanje. Isto tako, po prvi put ćemo preduzeti jednu veoma nepopularnu politiku, ali politiku koja je nužna u Srbiji, a to je politika plata. Drugim rečima, ne možemo više da dozvolimo da plate rastu iznad produktivnosti rada, jer to nije realno održiv rast. I zbog toga smo uveli za javna preduzeća limite. 7% će imati samo rast mase plata sljedeće godine u odnosu na ovu godinu. Imaće limite po kvartalima. Imali smo jedan zajednički sastanak sa javnim preduzećima. Ja ću imati pojedinačne sastanke. Dobit će te kvote. I rekli smo, gospodo, ako želite veće povećanje plata, smanjite troškove. Ne može EPS samo da traži povećanje cena struje. Ne mogu druga javna preduzeća da kroz podizanje samo cena tarife ostvaruju profitabilnost. Došlo je vreme da se krešu troškovi. To se i ranije najavljivalo. Ja vam garantujem, mi ćemo to sprovesti. To su vaše reči, da vidimo šta su reči ekonomista. Moja koleginica juče je bila na konferenciji za štampu u Medija centru. Pa će reći da mi nismo ekonomisti. Ne, planirano restrukturiranje javnih preduzeća moglo bi da prekorači prag socijalne izdržljivosti u 2005. godini, kaže Zoran Popov, profesor na BK univerzitetu. Višak nezaposlenih koji bi tako nastao dodatno bi opteretio budžet. Imate još niz preduzeća za koje postoje zainteresovani kupci, a jednostavno ta preduzeća su dužna državi. Jedini uslov da ih privatizujete je da država otpiše dugove. I profesor Juri Bajec sa Ekonomskog fakulteta smatra da se bez napretka u industriji i poljoprivredi ne može očekivati rast društvenog proizvoda. Mi zapravo u perspektivi treba da idemo na suficit u budžetu, ne na deficit. Znači na taj primarni suficit koji govori
govori o tome da mi zapravo u strukturi javnih prihoda i tekućih javnih rashoda moramo da imamo višak, da bismo imali odakle da isplaćujemo dugove koji, kažem, imaju jednu tendenciju rasta. Da nije usvajan na maratonskoj sednici i da to nije pokrenulo pitanje vladinog voznog parka, predlog budžeta prošao bi neuobičajeno lako. U parlamentarnom životu svake zemlje donošenje budžeta je najvažniji politički čin, a ne samo ekonomski čin jedne vlade u jednoj godini, jer se tada zapravo poslanicima i celokupnoj javnosti predstavlja pozicija države u vezi zapravo raspodele, odnosno preraspodele skoro polovine društvenog proizvoda. Ukoliko bi se ostvario planirani privredni rast i ako bi inflacija u 2005. ostala jednocifrena, budžet bi bio ostvariv. Profesori podsjećaju, međutim, da je i prošlogodišnja prognoza bila pogrešna. Rast društvenog proizvoda je doduše potcenjen, ali se inflacija nije zadržala na planiranih 8,5%. Evo šta kažu vaše kolege. Pa šta mi možemo kao narod da očekujemo, osim prosvetara koji će dobiti, kako kažete, povećanje 30%? Vi možete da očekujete da će, odnosno svi skupa možemo da očekujemo... Ti si javno preduzeće. Da, da. To su dve stvari koje je gospodin Popov spomenuo. Jedno su dugovi, drugo su javna preduzeća. Tačno je da nema privatizacije dok se ne reše problemi dugova. Do sada mi smo faktički koristili model takozvani decentralizovani koji je još prošla vlada razvila. To je da u svakom slučaju govorimo o dugovima i svako preduzeće svoj dug treba da snosi, pa ako ima kupca ima, ako nema, nema. Pokazalo se da u 2/3 slučajeva na tenderima je to bilo moguće, u 1/3 nije bilo moguće. Sada moramo da vidimo ove, znači, javna preduzeća, dugovi prema trezoru, sve to što je u osnovi državno potraživanje, da to izvučemo iz preduzeća, da centralizujemo u jednu posebnu instituciju i onda da pokušamo da privatizujemo, da se proda i koliko možemo od prodaje da nadoknadimo te dugove. To je takozvani centralizovani model. Mi smo o tome razgovarali sa stručnjacima Svetske banke i oni smatraju da je ovog momenta došao trenutak da pređemo sa jednog na drugi model. I to će onda omogućiti mnogo brži proces privatizacije. Što se tiče javnih preduzeća... I praga socijalne izdržljivosti. Da, praga socijalne izdržljivosti. Ajde da kažem, u javnim preduzećima nema praga socijalne izdržljivosti. Kada upoređujete njihove plate, one su od 50 do 300% veće od proseka u zemlji. Prema tome, o kakvom pragu socijalne izdržljivosti govorimo u javnim preduzećima? Njihove plate su mnogo veće. Ne u svim od ovih 8 preduzeća, ali u 6 od ovih 8 preduzeća. Nisu u železnici i Srbija šume. A u ovim drugim preduzećima, znači EPS, NIS, Aerodrom, JAT, to su daleko veće plate. U JAT-u 300% su veće plate. Televizija treće javno preduzeće. I PTT je 50% veća plata od proseka. Prema tome, nema tu pitanja socijalne održivosti. Sva ta preduzeća su nama dala programe šta će da rade. I mi smo prihvatili te programe. I to su vrlo složeni programe. Nisu samo vezani za radnu snagu. To je samo jedan sektor. Ići će onaj koji dobrovoljno odluči da ide. Ide reorganizacija preduzeća, ide konsolidacija dugova, ide racionalizacija troškova. I to je paket. I ova preduzeća već nekoliko godina obećavaju da će da sprovode svoje programe i mi smo sada videli da ne sprovode. I došao je kraj. Jer zaista više ne možemo svaki Kako njihov... Kako ćete da ih naterate? Politikom plata. Politikom plata. Neka traže podizanje cena, neće dobiti veće plate. I rekli smo, ako ponovo direktori idu i onda pokušavaju da uvuku radnike u štrajk da bi oni nešto napravili, prvo će direktori da idu. Prvo će direktori da idu, pa onda ćemo dovesti direktore koji su spremni te njihove programe, koji su inače i sindikati usvojili, i njihovi organi, koji su spremni da isprovode. Prema tome, to nekoliko godina traje. Jednog momenta moramo to da počnemo. I oni sad samo pričaju o radnicima. Ne, to je najmanji problem. To je najmanji problem. Ima para za socijalne programe, bit će para za socijalne programe, niko neće prinudno da ode iz ovih preduzeća, ali mora
moraju da se reorganizuju, jer svaki dan dobijam nove zahteve za cenama. I onda dođu ekonomisti i kažu, ej, država se meša. Naravno se meša. Pod broj jedan, to su monopoli. I to prirodni monopoli. I mora država da se meša. I pod broj dva, to su državna preduzeća. Država odgovara. Da se Telekom ukida monopol dogodine ili se ne ukida? Dogodine se ukida monopol. Što znači? To neće biti odlaganje ako oni vrše pritisak. Dogodine se ukida monopol i onda će tu biti konkurencija. I mi ćemo do kraja marta da donesemo odluku šta ćemo da uradimo. Ili ćemo državne udele u Telekomu da prodamo, ili u Moptelu, ili ćemo treću licencu da prodamo. U zavisnosti kako se kreću ti razgovori sa Moptelom, kako se kreće situacija u Telekomu. Ako ne uspemo ni u jednom od ta dva slučaja, prodat ćemo treću licencu i uvešćemo mnogo veću konkurenciju i oborit ćemo cene i usluga će biti bolja. Prema tome, ukida se... A proučili ste sve one silne ugovore, međuugovore? Jeste, oko... I to je strašno. Pa dobro, kako ćete onda vršiti prodaju? To jedan ugovor isključuje... Znači, stvar je, ima nekoliko stvari. Znači, ima jedan ugovor koji vam čini prodaju gotovo nemogućom, Telekoma. Sa Telekom, vezano za one za udele. Za onu prodaju. Također, ima načina da se dogovori sa vlasnikom Moptela. Ako hoće dogovor, u redu je. Ako neće, neće se prodati ni Moptel, ni Telekom, prodaće se treća licenca. Oni koji koriste mobilne telefone, imaće koristi. Moguće će biti i novi operatori za fiksne telefone. Znači, ako neko neće se dogovori, ima ponovo rešenje. A da li će se dogovoriti ili ne, to zaista, nemojte opet na mene da svojite, ja s tim nikakve veze nemam, kao ni ovde, što je bilo kod knjaza. Znači, postoje i komisija, postoji resorni ministar, oni će da odluče da li taj dogovor na kraju postoji ili ne. A i ostali ste vrlo neuverljivi oko cene NIS, oko cene benzina, pravo da vam kažem, u javnosti, to ostalo nejasno. Nadovežem, mnogi kažu da ste kasno doneli odluku o uvozu dizela i da cene benzina će biti nestašne. Ali tu je problem prvo odnosa između privatnog i javnog sektora, neregulisanje. Drugo, problem je nema dugoročnih ugovora. Svi su trebali da se potpišu do 1. oktobra, nisu potpisani. Još uvek je problem sa cenom prerade. Dakle, i onda dolazi četvrta stvar, marža i cena. Dugoročni ugovor prerade, čemu dugoročni ugovor? Po zakonu o energetici, do 1. oktobra mora da se sa svim ovim privatnim uvoznicima potpišu ugovori za celu sledeću godinu. Pa znao, oni nisu zainteresni sad pri ovoj ceni, oni neće. Pa nije stvar u tome. Nije uopšte stvar u tome. Ja kažem, četiri stvari su na stolu. Svaka od njih doprinosi tom nesporazumu i mislim da svi sad shvataju da je ipak došlo vreme da se ozbiljno pregovara. Ja sam to rekao još u junu. Došlo je vreme o sve te četiri stvari da se ozbiljno pregovara. Mi samo razgovaramo o ceni nafte. Da li će biti nestašice? Neće biti nestašice. Neće biti nestašice. Naravno, ako cena nafte ponovo kreće, koliko sad je 37 dolara, bila je 34, 37, ako ponovo ide gore, onda postoji formula po kojoj se određuje cena finalnog proizvoda. Ali naftu koju sada trošimo nismo kupili po 46, po 50 ili 60 dolara. Ona je kupljena po toj ceni od 34 dolara pre nekoliko meseci. A mi određujemo cenu prema spotu, ono što se danas nalazi na tržištu. Evo da to ipak nije tako jednostavno pitanje. Ono što niko neće... Nisi u gubicima. Pa ne, to je pitanje da li u gubicima. I oni tvrde da je vlada kriva za gubicima. To je pitanje da li su u gubicima. I mi smo imali juče razgovor oko toga i rekli su prvo su na početku... Oni tvrde da se vi najviše mešate u to i da ste vi... Pa moram da se mešam. Jer svi hoće... Pa ima ministar za energetiku na tom mešu. I mi sa ministrom radim. Pa svi hoće da nema inflacije. Svi hoće da nema inflacije. I svi hoće da se voze. I svi hoće jeftin benzin i svi hoće velike cene. Pa mislim, nešto jedno s drugim ne ide. Znači, kada me ubede da su te četiri stvari u redu, ja ću prvi predložiti na vladi da prihvatimo. Ali nije samo stvar cene benzina. Znači, ima sve ove druge stvari koje nisu uređene. Ima i ova stvar. Koliko ste novca za socijalna i za otpremnine spremili za socijalne programe i gde očekujete da će biti najtvrđe? Bilo je štrajkovo u EPS-u, železnice je uvek osetljiva, a ostale ne bih pominio. Vidite ovako, prvo, ništa se neće raditi bez plana. Što se tiče EPS-a, postoji zakon o energetici koji predviđa dekomponovanje EPS-a i ono se sprovodi tim tokom.
Što se tiče železnice, urađena je jedna studija poznate revizorske konsultantske kuće i do marta meseca će po osnovu tog predloga biti napravljen ozbiljan plan restrukturiranja železnice. Umeđu vremenu će biti doneti zakon o železnici. Umeđu vremenu, moram da kažem da mi imamo u tranzicionom fondu za sledeću godinu, on je duplo veće, 2,5 puta veće nego prošle godine, on je 5 milijardi dinara. Tu su predviđene otpremnine za one ljude koji će napuštati društvena preduzeća i takođe iz otpremnine za one koji su u javnom sektoru i koji su jednostavno opterećuju rad tih preduzeća jer jednostavno ne rade nešto što je korisno za to preduzeće, već samo dobijaju plate, a višak su u tom preduzeću. Dakle, 5 milijardi je za to izdvojeno. Međutim, mi ćemo početi i od sebe. 4,8 milijardi smo predvideli za otpremnine za državnu upravu. Mi hoćemo da smanjimo konačno državnu upravu i to ozbiljno. Hoćemo da smanjimo sledeće godine za 10%, ne znam da li će to biti kraj, ne znam šta će se raditi s opštinama, ali krenut ćemo sami od sebe da damo primer. Jednostavno, da s jedne strane smanjimo administraciju, jer ćemo onda biti efikasniji, i da povećamo raspone plata i da animiramo putem javnih konkursa stručnjake da vlada konačno dobije jednu profesionalnu administraciju koja će služiti i našoj sadašnjoj vladi i budućim vladama koje će služiti Srbiji. I druga stvar, pitali ste kako će građani živeti. Ja sam se trudio sa svojim ljudima u Ministarstvu financija da napravimo jedan što je moguće izbalansirani budžet. Naime, najviše su porasli rashodi za socijalna davanja. Naša filozofija je sledeća. Oni koji su socijalno ugroženi moraju da imaju odgovarajuće obezbeđenje. Ali, oni koji mogu da rade, a prave se da ne mogu, nema za njih milosti niti popusta. Drugim rečima, onaj ko može da radi treba na tržištu da se dokaže i da zarađuje onoliko koliko vredi. Oni koji ne mogu, invalidi, bolesni, penzioneri koji su odužili svoj radni vek. Za njih je obezbeđeno i tekako više u budžetu, znači za materinske dodatke, za dečje dodatke, za naknade za nezaposlene. 10 milijardi ukupan rast na toj socijalnoj strani u odnosu na ovu godinu. Međutim, hoćemo da vidimo koliko stvarno ljudi u Srbiji traži posao. Prema informacijama... Dakle, neki dan dečje dodatke dobijali vlasnici ogromnih nekih firmi. Jeste, imamo paradoks da je čovek se sada goni se za pranje novca, ne znam koliko miliona evra je oprao novca, a porodica mu prima dečje dodatak. Dakle, katastrofa. Te evidencije su... Moram da vam kažem, u pregovorima sa sindikatima nekim, saznao sam razne stvari. Da ima, da država više plaća, na primer, plata za prosvetu, nego što stvarno ima prosvetnih radnika koji fizički su u školama i uče našu decu. Mi, dakle, dajemo više para, iako nema toliki broj ljudi koliki su oni prijavili. Moramo, naravno, ja sam to sugerisao novom ministru prosvete, inspekcija, da vidimo po školama koliko je ljudi stvarno zaposleno i da dajemo stvarno. Ja garantujem da mi i danas trošimo mnogo više nego što je potrebno i da zbog toga su opterećeni svi mi, znači kroz poreze. Moja filozofija i filozofija Ministarstva financija će biti da smanjimo rashode do one mere da maksimalno racionalno pokušamo stvari da učinimo. U ovom trenutku nismo do kraja uspeli. Uspeli smo da smanjimo za 1/3, idemo još 38% i pitanje je da li je to kraj. Pitanje je, neko je ovde rekao, suficit. Mi ćemo imati po međunarodnim metodologijama suficit i u narednoj godini. Međutim, suština je da ostane ova jaka komponenta za nemoćne, za socijalne i za one koji su sada u penziji, a s druge strane da damo svu moguću motivaciju za zapošljavanje kroz snižavanje poreza. Imamo najnižu stopu poreza na dobit, imat ćemo, ja vam kažem, imat ćemo najniže opterećenje porezima i doprinosima na plate u ovom regionu. Kada pogledate troškove rada, kod nas bit će sledeće godine najniže opterećeni u odnosu na mnoge zemlje. Kod nas je problem što je još uvek loš pravni ambijent u smislu da se zakoni sporo izvršavaju. Evo sad je donet novi zakon na izvršnom postupku. Gospodin Stojković je zaista ove godine bio jako aktivan i sjaset zakona je doneo koji treba sledeće godine tek da daju svoje pravo dejstvo. I sa povećanjem pravne sigurnosti, dobijanjem kreditnog rejtinga, doći će i dugoročna sredstva ovde, bit će dugoročni kredita, krenuli su stambeni krediti. Ali vas pitam oko potrošačkih kredita, guverner je ostao pri tome da će od 1. januara oni biti mehanizmima Narodne banke skresani. Pa ja sam baš tražila Narodne banke, oni kažu nemaju tu projekciju. On tvrdi da neće dozvoliti da se narod zaduži, pa da jednog trenutka, ne znam, kroz 5 godina ne može to da vraća. A naš je narod po pesimističkim procenama, 100 evra po osobi zadužen. To je znači 700 miliona evra i time on opterećuje spoljno-trgovinski deficit, znači sa manje od 10%, tako.
Pa me zanima šta ima ministarstvo financija, neku projekciju o tome. Naš narod uvek bio uredan u vraćanju kredita. Dakle, da li ima projekciju na osnovu kretanja plata, da će jednog dana doći do takve zaduženosti stanovništva kao u Hrvatskoj, da se to slomi? Iduće godine milijarde dolara, jel tako, potraživanje unutrašnje prema deviznoj štednji i spoljnim poveriocima. Jeste, ali ovo su dva različita pitanja. Što se tiče ovog vaše pitanje, gospodin Ćirković, ja ne smatram da su potrošački krediti bilo kakva opasnost za zemlju, ali da mora da se vrši kontrola da li banke primenjuju normalne standarde pri odobravanju kredita, da li traže odgovarajuće učešće za kredit i da li prate bonitet onih koji uzimaju kredit. Za sada ste potpuno pravu, visok je procenat naplate i ono što guverner želi, on želi da se struktura ročnost kredita promeni. Dakle, da bude više dugoročnih kredita, što je dobro i za nas sve, za građane, da ne budu krediti na 6 mjeseci, nego da dominiraju oni preko 2 godine, a da se također kontrolišu banke, one koje nemaju potencijala, a da bi opstale na tržištu, odobravaju kredite pod neekonomskim uslovima i time narušavaju svoj kapital. Dakle, postoji jedan broj banaka koje ne mogu da pariraju onim ozbiljnim bankama i onda pokušavaju kroz neke uslove koje nisu tržišni, nego su ispod tržišnih, da dobiju konkurentsku poziciju. A što se tiče ovog pitanja gospodina Stojeva, tačno je, mi ogroman novac dajemo iz budžeta za isplatu stare štednje, posebno sljedeće godine. Mi smo ove godine 300 miliona dolara, od 450 hiljada partija smo isplatili ove godine. Sljedeće godine se stara štednja isplaćuje tako što oni koji imaju veće uloge dobit će proporcionalno više. Ako je recimo nekom ostalo 100 hiljada evra na knjižici, odnosno potraživanja, dobit će sljedeće godine 5.500 evra. Ako nekome, ne znam, ostalo 20 hiljada, dobit će 1000 i nešto. Tako da je progresivno. Što više ostalo je uloga, to će biti veća isplata. Ja mogu da kažem da zaključno sa 2004. godinom takozvane sitne štediše su u potpunosti isplaćene. Ostale su štediše sa nešto oko većim plata, uzim. Izvinjavam se, ja mislim da su ipak doprinosi i porezi na plate preveliki. Oni su i dalje preko 70% i tu nešto pod hitno mora da se radi. To je previše. Evo, ja bih voleo... Ja bih volao samo da odete na jedno studijsko putovanje u neku od razvijenih evropskih zemalja i da ih pitate koliki su doprinosi kod njih. Mi imamo jednu od najnižih stopa doprinosa za nezaposlenost, a ove druge dve stope doprinosa za zdravstvo i za penziono su u donjoj lestvici zemalja jugoistočne i zapadne Evrope. Dakle, naše stope doprinosa nisu prevelike. Mi sa ovim sada, što ćemo ukinuti porez na plate... Ali su neizdržive za privredu. Ja se jako bojim iduće godine. Ajmo da gledamo realno stvari. Govorim... Za koju privredu su neizdržive? Neizdržive su za privredu koja nije efikasna i koja nije konkurentna. I moramo da konačno počnemo da odvajamo šta je žito, a šta je kukolj. Drugim rečima, ako mi budemo u javnosti na isti način posmatrali dobre firme i loše firme, nikada nećemo našu ekonomiju razviti. Kako mi treba da kažemo... Konkretni sa tolikim porezima? Gledajte, nijedna zemlja u Evropi nema porez na dobit od 10%. I vidjet ćete koliko sada ulaganja dolazi u Srbiju upravo zbog te niske stope poreza na dobit. Mi idemo za koji dan u Berlin. Deutsche Banka organizuje nakon sastanka gospodina Koštunice i Šredera jednu veliku konferenciju investitora. Ozbiljna ulaganja, evo, Exim Banka je prodata po ceni koja je 3,6 puta veća od knjigovodstvene vrednosti. I država tu dobija jedan svoj odnos 12%. Vidjet ćemo, stiže nam ponuda za Jubanku, to će biti jedan dobar pokazatelj kako je stanje u našoj ekonomiji. Dakle, problem jeste u onome što je gospodin Labus rekao, kad se neka dobra vest desi, to mediji jednostavno ne vole da saopšte, uvek se više pažnje poklanja problemima. Ali dobro, vreme će pokazati da zapravo situacija u Srbiji će se menjati kao baš u svim drugim zemljama u tranziciji. Ne može preko noći, ali postepeno mi napredujemo. Najpre se taj napredak oseti u centralnim područjima, u velikim gradovima, kasnije se to prenosi i na druge. Ako uspemo da realizujemo naš plan da sljedeće godine pola od 60 preduzeća društvenih, onih velikih bivših gubitaša i sadašnjih, ponudimo na tender i uspemo da rešimo još koji slučaj, kao što je ove godine rešena Livnica u Kikini, kao što će biti rešen Sever i Subotice, Hipol iz Odžaka, vidjet ćete, ova zemlja će se polako, ali sigurno pretvarati u jednu veoma razvijenu zemlju. 14. oktober, prva petoljetka, takođe ulaze sad u privatizaciju.
Evo da, moramo znači ceo taj proces da ubrzamo. Pre nego što zaključimo emisiju, da pogledamo blok reklame. Deficit je ogroman, 20 milijardi je nepokriven, dobili smo rejting, hoćete li se zaduživati na međunarodnom tržištu kapitala? Vidite ovako, neće biti potrebe sljedeće godine, jer niste u pravu, deficit je pokriven. Dakle, ne da nije, i nije ogroman, duplo je niže nego pre dve godine, a još je bila inflacija u međuvremenu. Dakle, mi ćemo deficit sljedeće godine od 20,5 milijardi finansirati sa 8 milijardi od prihoda od privatizacije, a mi očekuje Svetska banka 25. Dakle, mi ćemo imati 25 milijardi za pokriće deficita, ali neće nam trebati sve to za pokriće, samo 8 ćemo upotrebiti. Zato ćemo 7 milijardi upotrebiti u posljednjem kvartalu za isplatu jedne polovine penzije. Dakle, jedan deo duga da eliminišemo. Hoćemo za 3 godine konačno se penzije isplaćuje u mesecu za tekući mesec. Da vratimo one stare dugove iz 90. godina. A ostatak, znači 8 milijardi plus 7, 15, znači ostaje još jedno desetak milijardi, odlučit ćemo sredinom godine šta ćemo sa tim prihodom od viškom od privatizacije. Ja moram inače da vam kažem da mi imamo deficit za 10 meseci 21 milijardu. U prvih 20 dana imamo odlično stanje u novembru. I ja prosto ne mogu da, sada neću unapred da kažem, ali ja očekujem da će ove godine već deficit biti na nivou od približno nešto veći nego od sljedećeg godina. Nećemo imati 32,7, čak ni ono što smo imali po rebalansu. A upozoravali su razni ekonomisti, analitičari, bit će vruća jesen zato što, ne znam, Ministarstvo financija kreše budžet za trećinu. Ne sećam se mirnije jeseni. Normalno krenula školska godina i evo sada profesori će dobiti 30% povećanje plate. Ali ćemo da vidimo oni koji su tamo fiktivno, da ne plaćamo i za to. Zaista, meni se čini da se možda, ja kada gledam recimo televiziju, kada nisam u ministarstvu uveče, gledam televiziju i gledam vesti, dosadno je. Nema zapravo nekih kapitalnih vesti i onda se izvlače neki slučajevi. Ali dobro je, nema korupcionaških afera. Da li je bila i jedna korupcionaška afera? Stalno se nešto događa. Skupština radi non stop. Mi smo usvojili 70 zakona ove godine. Daleko više nego što je usvojeno prošle godine. Tačno je da vlada nema tu popularnost u narodu i da ima iz nekog razloga postoji odbojnost jednog dela javnosti prema ovom ili onoj ličnosti u vladi. Međutim, kad vi pogledate realno, ja vam kažem, ovo će biti uspešnija vlada po rezultatima 10 puta uspešnije nego što će imati popularnost. Vi ste govorili, vidite kako dinar svi napadaju, ovo ono nešto vašu politiku kad ste bili guverner, pa mu niko ništa ne može, pošto je to kao stabilna valuta, tako i vama. Ako ste vi stabilna vlada, šta vama mogu... Ali ste vidjeli kako je budžet prošlo? Ali to je sve iz političkih razloga. Pošto se bližimo kraju, ja vas molim na jedno, kao što rekao ste, nema afere, ali ima jedno laičko pitanje koje je ipak tinje u narodu. Ako obavimo ovu privatizaciju velikog dela monopola, kao što smo i uradili, duvanska industrija, cementna, da li postoji opasnost od kolonizacije, izvlačenja kapitala i da država ostane na jednoj truloj dasci i kako ćete vi to obezbediti interese ove države, jer ipak strani kapitalisti mogu da na mig povuku novac ili replasiraju. A šta, hoćete kažete da strani kapitalisti mogu na mig stotine miliona dolara koji su uložili da bace u đubre? Pa ja baš ne verujem da se oni tako ponašaju. Nije problem sa cementom, sa duvanom, sa pumpama, sa sličnim privatizacijama u tome da li nas oni kolonizuju ili ne. Nego problem je u tome što oni eksploatišu domaće tržište i što su monopoli i što mi još uvek nemamo zakon za zaštitu konkurencije. I to je problem ove države. Mi smo usvojili jedan predlog tog zakona, ići će u Skupštinu, vidjet ćemo kada će da bude usvojen, što pre tim bolje. Posle toga mora da se formira antimonopolsko telo. Mi kod mleka imamo monopole. Pa napadali ste me toliko, ovaj jedan fond je apsolutni monopolista. Kažu, ima samo... Zašto smo vas napadali? Ajde, pominji ime, sam rekao da je mleko neosnovano povećana cena. Jeste. Pa jeste, ali država dozvolila da postane monopolista. Zato što nemamo... Ona mu je prodavala, država.
Država mu prodavala. Pa dobro, ali ja sam nasledio da je on privatni vlasnik, da ima 40%, da ima 40% znači kupovine mleka, da on diktira sve cene, a ja nemam neki antimonopolski zakon, niti imam neke fine antimonopolske mere da možemo to da regulišemo. A mleko je obično dobro za miran san i da ne rasplasavamo borbu. Toplo mleko, biće još prilike. Toplo mleko, toplo. Ja se zahvaljujem gostima i mojim kolegama. Hvala na pažnji vama, dragi gledalci. Mirno spavajte. Prijatno večer. Laka noć.